Dobar dan, ko voli futbol, teško će se navići na to da je završeno evropsko prvenstvo. Oni drugi sada na miru mogu da uživaju danima bez futbala, bar do olimpijade. Ali jedna slika koja je zabeležena na ulicama Pariza neposredno po završetku finala neće ostaviti ravnodušnima ni jedne ni druge. Jedan od navijača francuske reprezentacije koji je meč posmatrao na Parijskom trgu bio je veoma utučen zbog poraza svoje ekipe. Pored njega našao se slučajno ovaj portugalski navijač. Desetogodišnji dečak svojim gestom zadivio je ceo svet i pokazao kako su u pravu oni koji kažu da je fudbal ipak nešto više od igre. E da, tako je to bilo na Parijskom trgu, a vi ste sigurno razumeli zašto smo baš ovom slikom počeli današnju Beogradsku hroniku. Naravno, ne samo zbog fudbala. Evo šta još gledate danas u Beogradskoj hronici. Kako da znamo da su komunalci zakucali na naša vrata, a ne lažni radnici? Već 4 godine u centru grada propada napuštena zgrada od 4600 kvadratnih metara. Kakve se sve opasnosti tu kriju, uverila se danas naša ekipa. Otkuda najezda leptira na sportskom spektaklu, finalu evropskog prvenstva u fudbalu. Prvo su se još pre nekoliko decenija komunalci iz gradske čistoće dosetili da nam pokucaju na vrata i čestitaju novu godinu. To su bila druga vremena, pa su građani uzvraćali poklonom ili novcem. Vremena su se promenila, prvo su prave čistače zamenili lažnim, a onda su počele i prevare. Poslednjih dana lažni radnici vodovoda telefonskim pozivima uznemiravaju Beograđane, najavljuju posete ekipa koje proveravaju kvalitet vode. Znamo da i prethodnih godina su bili takvi slučajevi, međutim ove godine se to izgleda intenziviralo. U principu Beogradski vodovod ne ulazi u stanove i kuće građanima i na taj način ispitujemo vodu. Prvi stepen kontrole je kontrola na proizvodnim pogonima, drugi stepen kontrole je na nivou naše sanitarne kontrole koja radi na 180 mesta u gradu. I tih 180 mesta u gradu, jesu li to stanovi? Ne, to nisu stanovi, to su škole, to su vrtići, to su bolnice, to su određena mesta koje su dogovorene sa gradskim zavodom. Ekipe vodovoda odlaze u stanove samo ako imaju prijavu da je voda loše kvaliteta. I na osnovu prijave se dobija nalog ekipe koja sa nalogom dolazi kod građana, pokazuje i građani zna da je prijavio i na osnovu toga ulaze u stan. Kad Beograđani posumnjaju da ih zovu lažni radnici vodovoda, uglavnom pozivaju call centar i proveravaju da li je u toku kontrola. U vodovodu kažu da to i jeste pravi način provere, ali dodaju da takve akcije nikada ne organizuju. Prijave lažnih radnika javnih preduzeća najčešće stižu u Beokom servis i Ministarstvo unutrašnjih poslova. Lažni radnici gradske čistoće imaju čak i narandžastu uniformu. Danas svako može da obuče nešto narandžasto na čemu će da piše gradska čistoća. Ono što je važno, gradska čistoća to nikada ne radi. Ukoliko bismo i prikupljali neku pomoć za nekog radnika, to bi svakako išlo drugim putem. Najpre išlo bi se zvaničnim saopštenjem kako bi obavestili sugrađane putem medija. Drugo, svako bi se nalazilo na našem sajtu koji sugrađani uvek mogu da pogledaju. Beograđani su navikli da lažni radnici prikupljaju novac od vrata do vrata, bar jednom mesečno. Sugrađani mogu da se javi komunalnoj policiji i njih da obaveste svakako, ali apelujemo njih da budu oprezni i da nikakav novac ne daju takvim nepoznatim licima, bez obzira što imaju narandžastu neku uniformu i da li na njoj piše gradska čistoća. To svakako nije akcija našeg preduzeća, već se samo zloupotrebljava ime preduzeća i ugled i poverenje koje negde imamo kod sugrađana. Zloupotreba je i ako radnik gradske čistoće traži novac od građana. U takvim situacijama ovo preduzeće organizuje internu kontrolu. A ovaj topli talas trajeće srećom samo 2 dana. Naša Darka Stanojević je na beogradskim ulicama. Darka, kolika je trenutna temperatura u Beogradu i jesmo li spremni za sutrašnjih 35?
Trenutna temperatura u Beogradu je 33 stepena, tako bar pokazuje ovaj displej pored čuvenog sata ovde na Trgu Republike koji se nalazi iza mojih leđa. Jako je toplo zaista još uvek, tako će biti i sutra od ranog jutra pa sve do popodneva. Najniža temperatura u Beogradu sutra će biti 23 stepena, najviša 35, a onda u sredu još toplije sa 36 stepeni. Tako će biti sve do uveče kada će nebo nad Beogradom postati oblačno. Od četvrtka pa do kraja nedelje očekuje nas kiša i povremeni pljuskovi sa grmljavinom. Temperatura će se u narednih nekoliko dana gotovo prepoloviti. U subotu ćemo imati svega 19 stepeni u glavnom gradu. Ali čini se da ovaj jul nam nikako ne dozvoljava niti da nam bude previše toplo, ni previše kišovito. Od naredne nedelje ponovo sunce, temperature više od 30 stepeni i još jedan vreli talas. Slađo! Hvala, Darka. A pao je plafon u holu glavne železničke stanice. Ali nadležni kažu ništa čudno za objekat koji je stariji od 130 godina. Bila je noć pa niko nije povređen. Pomereni su malo šalteri za informacije i sada je sve po staro. Ipak i u Zavodu za zaštitu spomenika znaju da je potrebna temeljna sanacija zgrade. Pukotina, krater, štali, opominje i preti mnogo više baš zbog toga što je na plafonu glavnog hola zgrade glavne železničke stanice. Moglo je da bude opasno i za putnike, srećom nije. U toku noći oko pola tri sata došlo je do obrušavanja dela plafona u vestibilu stanice Beograd. Na tom mestu u tom momentu nije bilo putnika. Kaže šef sekcije za prevoz putnika u preduzeću Srbija Voz, jednom od četiri bivšeg ŽTP-a, a kojem je pripala zgrada, ali kažu nisu i peroni. Bar će sada detaljnije i ozbiljnije pregledati krov, pozabaviti se krečenjem. S obzirom da se radi o manjim radovima u enterijeru i s obzirom da mi u stvari samo saniramo problem, odnosno vraćamo prvobitno stanje, nije nam potrebna dozvola Zavoda za zaštitu spomenika. I Komisija Zavoda za zaštitu spomenika konstatovala je oštećenje plafona nastala usled neadekvatnog održavanja zgrade, stoji u njihovom saopštenju. Parcijalne intervencije neće dugoročno rešiti probleme. Potrebna je opsežna sanacija. Vlasnik je dužan da čuva i održava objekat, sprovodi mere zaštite, a zavod propisuje te mere, daje saglasnost na projekte i prati sprovođenje, piše u saopštenju. A zar je čudno što se nešto obrušilo na zgradi staroj 132 godine? Završena je 1884. godine kada je prva pruga u Kraljevini Srbiji od Niša do Aleksinca, ali je građena posebnim ugovorom po projektu Austrijanca von Flatiha i zbog toga je podsjećala na zgrade železničkih stanica u velikim evropskim gradovima, kažu najviše liči na onu u Trstu. Počela je se graditi 3. aprila 1883. godine. Kamen temeljac položio je knez Milan Obrenović u prisustvu brojnog beogradskog sveta. Tada je bila van gradskog jezgra i urađen je kasnije pristupni put do puta za Topčider, sada ulica Kneza Miloša. Tada je urađena i privremena pruga koja je dovlačila kamen i zemlju za potrebe zgrade sa prokopa tada Vajhertove pijace. Bar je razradu projekta na terenu sproveo naš arhitekta Dragiša Milutinović. Uz kapetan Mišino zdanje i još neka zgrada je odmah postala simbol prestonice i ponos kraljevine, a izgradnjom mosta preko Save pruga je povezana sa evropskim, a zgrada je postala kapija za putnike sa istoka na zapad i obrnuto. I ne samo to, jeste bila prevelika za tadašnjih 35.000 žitelja Beograda, sada je premala i stanica će se iseliti, ali će zgrada ostati kao završetak Nemanjine ulice i kapija Beogradu na vodi. I opet će ostavljati utisak da smo stigli u Beograd kao što nam avalski toranj nagoveštava dolazak. Samo da joj se krov ne sruši ili šta drugo, daleko bilo. Beogradski zoološki vrt sutra slavi 80. rođendan. Gost Hronike danas je Srboljub Aleksić, direktor zoološkog vrta. Dobar dan i dobrodošli. Najprve da vas pitam, evo videli ste i reporterka naša se uključuje sa Trga, velika je vrućina. Kakva je situacija kod vas u zoološkom vrtu? Kako životinje podnose ove visoke temperature? Kao i svuda vrućina i kod nas. Pa podnose dobro, naviknute su one dosta na ove uslove beogradske, tako da mi ih naravno osvežavamo malo. Poznate su te naši rituali tuširanja slona, rasklađivanja nekih drugih životinja, tako da to je
tako da kažem, zanimljivo i za posetioce kada dođe da je. I to je deo vašeg uobičajenog svakodnevnog posla, pretpostavljam. Naravno, letnjeg svakog leta je ista procedura. Zoološki vrt, da još jednom razjasnimo to, ima onih koji se pitaju, to je definitivno, ja bih rekla, odluka, ostaje tamo gde jeste, odnosno ovde gde jeste sada. Ostaje, mislimo da nema razloga da se seli, samo još malo da se sredi ono što treba i vrt je na jednom sjajnom mestu i to je jedinstven slučaj u svetu da je u okviru jedne tvrđave Zoološki vrt. Kako Zoološki vrt izgleda u brojkama? Na koliko kvadrata se prostirete, koliko posetilaca, koliko životinja, koliko košta karta za odrasle, za decu? Prostiremo se na nešto malo manje od 7 hektara, posetilaca oko 350.000 godišnje, karta je 400 dinara za odrasle, 300 za decu, sutra je 200 dinara za sve, znači kogod dođe sutra je poklon za rođendan, tako da, eto, u znak tog jubileja napravili smo taj popust. Kada se sve to sabere i oduzme, jeste li u plusu ili, da tako kažem, u minusu ili ste tu negde? Tu smo negde, odnosno nismo tu negde, u plusu smo i u plusu smo zadnjih, verovali ili ne, 30 godina. Vrt se samo finansira od prodaje ulaznica mahom, tako da nikada negativno nije poslovao zadnjih 30 godina. Znate šta, mnogi bi rekli, vi mi to nećete zameriti, lako je vama. Vi ste Zoološki vrt nekako nasledili. Vuk Bojović je od Zoološkog vrta Beogradskog napravio vrlo ozbiljan brend i to ne samo ovde kod nas, nego svuda u svetu. Jeste, ja sam imao i to zadovoljstvo da sa Vukom sarađujem 4 godine. On je bio moj direktor i dosta stvari, većinu stvari u stvari u Zoološkom vrtu sam od njega i naučio, tako da čovjek koji je sigurno najzaslužniji što vrt danas izgleda ovako kako izgleda. On je imao nekako divan običaj da prosto brine o tim životinjama, imao je nekakav specifičan odnos. Koliko ste uspeli toga, ja pretpostavljam da je to negde i u čoveku, a koliko ste uspeli da to naučite od njega, taj neki specifični odnos i sa životinjama i sa posetiocima na kraju? Pa on je onako, da kažemo, nekako više verovao životinjama nego ljudima i zato je imao taj odnos takav sa njima. Tako da, naravno, naučite svašta. S druge strane, svako je lično za sebe. Vuk je jedan i to je onako, on je ostavio taj jedan trag koji teško da će iko moći da dostigne. Ali eto, ja ću se truditi da ne razočaram pre svega stanovnike vrta, a i sugrađane. Još jedna od atrakcija Beogradskog zoološkog vrta bio i Sami. Jel se sećate toga? Sećam se, ja sam bio dete tada, ali sećam se. Evo, mi sada gledamo te snimke. Sami je stvarno bio atrakcija ne samo Zoološkog vrta, nego je suvremeno bio atrakcija Beograda. On je pravio predstave i sećate se kako je Vuk Bojović dolazio po njega, kako je praktično pregovarao sa njim. On je bio njegov ljubimac praktično. Sami, iako nije rođen u Beozovrtu, on je došao iz inostranstva. Oni su razvili te neki poseban odnos, tako da sećate se da ga je Vuk za ruku poveo kada je pobegao iz vrta. Dobro, bežao je nekoliko puta. Dva puta, da. Dva puta je bežao, da. Sami nije jedina atrakcija Beogradskog zoološkog vrta. Mi imamo i aligatora Moju, koji je praktično i vršnjak Zoološkog vrta. Doduše, on ima 79 godina. Niste, moram da vas ispravim. Nisam u pravu. Koliko ima godina? Moja je od otvaranja vrta. Znači 80? 80 i došao je kao odrasla već jedinka. Stvarno? A koliko ima godina? Ne znamo, zato što su dokumente izgubljene u onom drugom bombardovanju savezničkom, tako da on je po nekim podacima trenutno najstariji američki aligator u zoološkim vrtovima na svetu. O, pa mi imamo zaista vrlo ozbiljnu atrakciju. Kako ćemo to da iskoristimo? Jel to znaju posetioci zoološkog vrta? Znaju, postoji jedna tabla tamo koja sve to opisuje. A stranci koji dođu? I oni to mogu da pročitaju na engleskom. Dobro, a šta oni kažu, recimo, kad uporede naš zoološki vrt sa onima koje oni imaju, ukoliko ga imaju? Pa znate šta, uglavnom dobijamo dobre, pozitivne komentare. Desi se nekada, uvek neko će biti nezadovoljan nekada, ali većina komentara su odlični. Naravno, s obzirom i na sredstva s kojima mi raspolažemo u odnosu na ove druge velike evropske zoovrtove, ipak mislim da smo mi i više nego dobri. 80. rođendan sutra. To su već fine, ozbiljne godine. Dugoročne planove pravite?
pravimo. U toku su nam izgradnja nekih novih objekata koji će nam, da kažem, malo rešiti neke te infrastrukturne nedoumice, da tako kažem, koje imamo. Ali zoološki vrt će raditi sve vreme? Radi sve vreme, naravno. Radi se jedan po jedan objekat. Radimo sada taj objekat za pingvine koji već dugo vremena najavljujemo. Kavezi za velike ptice su u toku. Završili smo dva nova objekta. To su za lenjivce i za mravojede koji nam stižu, pa ja se nadam, do kraja leta. Tako da i rekonstruisali smo, odnosno pri kraju smo rekonstrukcije kaveza za vukove. Divno. Pa srećan vam 80. rođendan onda sutra. Hvala. Hvala vam što ste danas bili gost Kronike. Hvala vama i očekujemo vas sutra. Hvala. Već 4 godine u centru grada propada napuštena zgrada od 4600 kvadratnih metara. Kakve se sve opasnosti tu kriju, u to se danas uverila naša ekipa. U bivšem vojnom samačkom hotelu na Dorćolu prošlog četvrtka zabrinuo je stanare koji žive preko puta. Istraga još nije otkrila uzroke požara. U ovom prostoru od 4600 kvadratnih metara koji je prazan od 2012. godine primećeni su i nepozvani posetioci. Kad su počeli da dolaze, skupljuju tu da spavaju skitnice, ko zna koji, pa su počeli da ulaze i dobijaju, pošto s druge strane zatvorene su bile drvetom. I oni su to obili, ulazili su unutra, krali su bili metal što su mogli iznesu da prodaju. I posle su bili zatvorili čelič i posle nije mogla suđa. Niko ne obilazi, zaključano je. Pre neki dan je bio požar, vatrogasna služba, morali su da razbijaju prozor da bi intervenisali. A kako je došlo do požara, kad niko u njoj ne stanuje, struja isključena. Nekadašnji vojni samački hotel ima čak 99 soba koje su zapuštene i čekaju renoviranje. Kako ističu u Ministarstvu odbrane, objekat se redovno obilazi. Ministarstvo odbrane je ovaj objekat obezbedilo na taj način da su sve instalacije unutra ugašene, i voda i struja. Uklonjeni su svi predmeti koji mogu predstavljati određeni bezbednosni rizik, poput bojlera i ostalih grejnih tela uređaja. Ovaj objekat je zaključan, potpuno prazan, rešetke su postavljene na većini dela u ovom prizemnom delu i on se obilazi dnevno. Očigledno, sve to nije dovoljno da bi se sprečio nelegalni ulazak u objekat. Komšije preko puta su primetile upaljače koji se tucaju noću, da, verovatno uzrok toga je iživljavanje i došlo je do požara. Neki od prozora na samačkom hotelu su otvoreni, a na nekima su stakla polomljena, a bočna fasada je u lošem stanju. Počeo je zid da se odronjava i veoma preti opasnost dece u igri u dvorištu. Nama su deca svakodnevno u dvorištu, tako da i zidić koji se naslanja celom dužinom ulice isto je nebezbedan. Nailazili smo na probleme preskakanja zidića. Samački hotel je jedan od 439 vojnih objekata koji su uvršćeni u master plan nepokretnosti za rešavanje problema ovih zgrada. Potrebno je prvo uraditi licitacioni elaborat koji sadrži opisno o svim objektima koji se nalaze na određenoj parceli, zatim imovinsko-pravne odnose i sve što je neophodno od dokumentacije. Taj licitacioni elaborat se predaje poreskoj upravi koja vrši procenu vrednosti određenog objekta. Od 2012. ova vojna zgrada je prepuštena sama sebi. Ipak najveći rizik je upravo na ovom mestu. Iako je žičana ograda zamenjena novom, lako se preskače, a o tome govore ostaci u dvorištu, prazne flaše i kutije od cigareta, pa je za ovaj objekat neophodan čuvar. Posle snimanja ekipe Beogradske hronike, nadležni u Ministarstvu odbrane i Vojna policija obišli su objekat i pokrenuli istražni postupak. Potom će, kako najavljuju, biti saniran deo fasade, a koliko će brzo reagovati nadležni posle naredne rubrike, to ćemo videti. Alarmantno zvuči vest da na tržištu trenutno nedostaje više lekova za psihijatrijske bolesnike. Leka za najteže psihijatrijske bolesnike u obliku depoinjekcija nema skoro 2 meseca. Proizvođač iz inostranstva obavestio je Republički fond za zdravstveno osiguranje i Ministarstvo zdravlja da ga neće biti do kraja godine. Zbog toga je, kako su nam potvrdili u fondu, u toku nabavka leka istog sastava, ali i drugog proizvođača. U međuvremenu, stručnjaci primenjuju druge terapije.
Postoje nove generacije lekova koje imaju manje neželjenih efekata, često su delotvorne, slično ili malo više, nekad manje od starih lekova. U svakom slučaju, mislim da stari lekovi dalje imaju svoje mesto ili lekovi prvih generacija antipsihotika. Mi ih koristimo u praksi. Depo lekove dobijaju pacijenti koji ne žele da ih piju, a bez njih upadaju u teške krize. Mi depo preparate uglavnom uključujemo našim pacijentima kada ih spremamo da odu kući. Zbog toga što kad su kod nas, oni pod kontrolom sestara i našom kontrolom piju terapiju. Problem u njihovim pogoršanjima, u recidivima bolesti je upravo što kada odu kući oni ne koriste lekove. Zbog toga je jako važno da onima koji ne uviđaju da treba da piju lekove, kad dođu na kontrolu damo tu depo injekciju koja ih pokriva, kako mi stručnjaci kažemo, do sledeće kontrole. U klinici za psihijatrijske bolesti dr. Laza Lazarević kažu da ovaj lek koristi oko 400 pacijenata. Ogroman posao je pre svega na nama stručnjacima, da te pacijente pregledamo i da uočimo koja bi to zamena mogla da bude za taj lek zbog toga što prave zamene nema. Svakako bi bilo dobro da se informišu, odnosno da se na vreme jave ili možda neki dan ranije, ali mi ćemo rešiti to u dispanzeru. Na tržištu nema još nekih lekova protiv depresije i antipsihotika, ali se na listi nalaze lekovi koji mogu biti zamena. Neki od lekova proizvođači su prestali da proizvode zato što im se ne isplati. Zamene postoje i mogu se dobiti na teret obaveznog zdravstvenog osiguranja. Vreme je sada za vaše fotografije. Dakle, evo šta ste nam poslali danas. Nekada je bolje ostaviti auto na suncu nego u hladu krošnje drveta. Evo zašto. Fotografiju nam je poslala Milana Čolak. Jan Valo, naš najvereniji gledalac reporter, ovih dana šalje fotografije lepih letnjih pejzaža. Jedna od njih pod nazivom Na kraju dana posebno je privukla našu pažnju. Našu e-mail adresu vidite, naš broj telefona vidite, šaljite nam fotografije i najzanimljivije ćemo objaviti. Mnogo su truda uložili organizatori Evropskog prvenstva u fudbalu da zatvaranje bude potpuno spektakularno. I to je fotografija koja jeste obišla svet. Oni su na sve računali, ali nisu na leptiriće i to one koji su osjećali finalisti, odnosno fudbaleri, koji su se nijotkuda pojavili. Gost Hronike, profesor Željko Tomanović, dekan Biološkog fakulteta. Dobar dan. Otkuda invazija noćnih leptira na stadionu u Parizu i to baš na finalu? Pa je to jedna koincidencija i možda nesreća organizatora. U blizini stadiona je veliki park i onda su se namnožili ti leptiri u tom periodu. A kako se nisu primećivali do finala? Pa zato što su jaki reflektori uveče njih sve privukli. Oni su svi došli na stadion također kao i publika. Tako da je to bio najveći problem. Radi se o noćnim leptirima, sovicama. Najverovatnije o jednom vrsti gama sovica. Je li tačno da su to u stvari moljci? Jesu, da, to su moljci. Ima ih i kod nas, znači nisu česta, jedna vrlo česta vrsta. Jednostavno su se prenamnožili te večeri i jako svetlo ih je privuklo. Dobro, ja se nadam da ćemo sada pogledati. Ronaldo, je li vam ovo neobična slika? Pa nije neobično, mislim, jeste neobično, naravno, za fudbalske utakmice, ali... Jesu li mogli organizatori nešto da urade pa da to reše? Pa vrlo je teško reći sada. Ako se sve desi, ne možete nikad sve kontrolisati. Znači, sve se desi u jednom kratkom vremenskom periodu i šta sada mogu da urade kada su gledaoci već na stadionu, leptiri su tu, fudbal mora da se igra, tako da je to vrlo teška odluka, znate. Dobro, ali vi kažete, to su zapravo moljci i sad odmah više to za nas nisu ni slatki leptirići, nego je to sad nešto drugo za vas kao biologa, verovatno simpatičnije nego nama, oni mogu da budu neprijatni. Kao što vidite, sleću na lice, oči, uši, kako... Dobro, oni se hrane tu, hoće malo soli sa znoja i tako. To njih zanima, ništa drugo. Znači, nisu opasni. Inače, se radi o poljoprivrednim štetočinama koji se ovdje hrane mnogim povrtarskim kulturama, njihove larve. Tako da je vrsta koja je vrlo uobičajena u čitavoj Evropi, ima ih i kod nas. Tako da dešava se, jednostavno se dešava. I mogli su i gore da prođu, moglo je mnogo više da ih bude. To bi već bio problem. Dobro, a ovo je li ujedaju?
Ne, apsolutno ne. Potpuno su bezopasni. Kažete, mogla više da ih bude? Da, sigurno. Od čega zavisi kolika će količina da se pojavi moljac u datom trenutku? Prethodnih godina smo imali masovne pojave nekih insekata, nekih muva, možda ne leptira, sećam se u Tuzli, u nekim gradovima u Srbiji gde su automobili bili potpuno prekriveni, da je ljudima savjetovano da idu u kuće, da ne budu napolju, recimo. Jednostavno se desi nešto da njihova brojnost, prosto eksplodiraju u brojnosti, nema smrtnosti, poremeti se neka ravnoteža, ne znam sada ne govorimo klimatskim promjenama, o insekticidima, pesticidima koji se nekontrolisano koriste, nažalost, uglavnom. I onda imamo takav rezultat. Sreće, pa ove godine nismo imali ništa slično. Ste vi gledali utakmicu sinoć? Jesam, da. Jeste bili iznenađeni? Pa jesam. Ili ste odmah znali šta se dešava? Ne, pa dobro, bio sam iznenađen, a posle sam shvatio u čemu se radi, a i vide se ti leptiri ne baš najbolje, ali skoro sam siguran da se radi o ovoj vrsti koju sam sada. Znate šta, moram da vas pitam još jednu stvar, mi se nekako stalno raspitujemo. Ovi komarci koji prenose Zika virus. Dobro, to je ozbiljnije, mnogo ozbiljnije. Jeste ozbiljnije, ali gde su? Su stigli u Evropu, da li ih ima u Srbiji? Da, stigli su u Evropu, to su dve vrste, Aedes aegypti i tigrasti komarac, Aedes albopictus, koji mogu potencijalno da prenesu Zika virus. Je li ih ima kod nas? Kod nas, što se tiče ovog egipatskog, on je vrlo daleko od naših granica. A ovaj tigrasti komarac konstatovan je u Hrvatskoj, Bosni, Crnoj Gori. Ali kako mi onda znamo da nije ovdje? Nađen je kod nas, ima publikovanih podataka, na granici sa Hrvatskom, u Gostunu, dole na granici sa Crnom Gorom. Znači, treba pratiti, jednostavno, monitoring raditi. Međutim, čak i da je tu, ne znači da će on sad odmah da prenosi virus. Znači, naravno, treba biti oprezan, ali nema razloga ni za kakvu. A znate šta me uvek zanimalo? Vi, biolozi, stručnjaci za insekte i tako dalje, kažete tu je na granici sa Hrvatskom. Koliko mu treba da pređe granicu? Pa evo, ako idete peške, vi pređete brzo, oni lete. Tako je. Nisam ja lično učestvovao u tim istraživanjima, ali naše kolege iz Poljoprivrednog fakulteta iz Novog Sada su postavljali klopke, zato što su nalaženi u Hrvatskoj. Postavili su klopke na graničnim prelazima. Da bi znali gde ih ima. I nalazili su ih na graničnim prelazima. Sada, naravno, treba pratiti dalje, monitoring, raditi. Ali te vrste koje dolaze, njima treba malo vremena dok se prilagode na neku novu nišu ili nove te ekosisteme. Tako da... Nemamo razloga za brigu. Pretpostavljamo da ih ima, ali sad u kojoj brojnosti, kako, ali kažem, treba pratiti, biti oprezan, ali nikako ne znači sada da će oni biti i tako efikasni prenosioci virusa u Evropi kao što je to slučaj sa Južnom Amerikom ili sa nekim drugim zemljama. Hvala vam što ste danas bili gost Kronike. Hvala vam. Naša Darka Stanojević je u Velikoj dvorani i nekadašnje zadružne palate u Makedonskoj ulici. Darka. Na oko 500 kvadratnih metara smešteno je 8 prostorija sa otprilike 100 mesta za mlade preduzetnike. Ideja je vrlo jednostavna. Dođete, iznajmite svoju stolicu i svoje parče stola i počnete da radite. Ovaj vid rada i ovakav vid kancelarije u svetu je postao hit još 2005. godine i on je zaista, ovo je prosto kao što možete da vidite, nimalo ne podseća na one stare, dosadne kancelarije i tu se otprilike i krije tajna zbog čega je dobro raditi. Raditi ovde i zbog čega mladi preduzetnici sve više se opredeljuju za ovakve prostore. Svakoga sata procenjuje se u svetu da nastanu 3 nova ovakva prostora. A kako to izgleda kod nas? Reći će nam jedno dobro poznato lice koje smo do sada gledali u okviru projekta Generacija koji posvećuje najboljim studentima i emituje se u našem jutarnjem programu. Sa nama je Pavle Krivokuća. Dobar dan, Pavle. Šta je tajna? Koliko je ovakvih prostora u Beogradu i mi smo deo mreža do 87 ovakvih modernih kancelarija? Šta to za nas znači? Dobar dan, Darka. Da, mi smo deo mreža od preko 87 ovakvih sličnih prostora i hubova širom sveta i to znači praktično da smo umreženi sa 15.000 različitih članova širom sveta koji upravo kroz svoju kolaboraciju, zajednički rad, umrežavanje i veze stvaraju novu vrednost, nove biznise i novo poslovanje kao takvo. I trenutno u Beogradu postoji 7 sličnih prostora koji su baš prostori za rad. Mi smo po tome malo drugačiji zato što upravo pored fizičkog prostora organizujemo i veliki broj događaja, specifično do sada 350 događaja sa nekih 17.500 ljudi
koliko je prošla kroz naš prostor, a uz sve to nudimo i veliki broj usluga vezano za podršku preduzetnicima, inkubaciju, akceleraciju i sl. Kako izgleda jedan dan ovde? Jedan dan ovde je jednako prilično interesantan. Obično naš haber dođe, voli da se istušira ako je došao biciklom ili sve, pošto imamo i tuš, onda spremi sebi kafu u kuhinji, dođe, sedne na otvorenom mestu, malo radi tu, treba mu onda prostor za sastanak ili nešto, ode u kancelariju, pa onda malo ode gore da se izoluje, da se fokusira, je verovatno završi na našem seksi saladu da organizujemo onako jednu veliku klopu, svi zajednički uz neko piće i družimo se i umrežavamo svi kolektiv. Hvala, hvala na razgovoru. Evo, ovo su neke od blagodeti rada u ovakvom okruženju, a posljednje istraživanje pokazuju da čak 2/3 ljudi koji radi u ovakvim modernim kancelarijama misli da su produktivniji, da su stekli više prijatelja i da su proširili kontakt svojih poslovnih saradnika. Dobra vest je da ćemo u neko skorije vreme dobiti još jedan ovakav hub u podnožiju Brankovog mosta. Slađo! Hvala Darka na uključenju. A gostujući u emisiji Beogradske hronike u petak, dekan Elektrotehničkog fakulteta rekao je da već na trećoj godini 70% njihovih studenata ima posao. Do nedavno su postojale agencije u kojima su radili takozvani lovci na talente. Kako danas najbolji studenti dolaze do najboljih kompanija? Zahvaljujući otvaranju softverskih kompanija u Srbiji, poslednjih godina sve više talentovanih studenata ne odlazi u inostranstvo, već ostaje ovde. Prilike, negde, ako računamo recimo 10 najtalentovanijih u generaciji, grubo 1/3 završi tako što ode na studije u inostranstvu, 1/3 se zaposli u vodećim firmama ovde u zemlji poput Microsofta i Nordeusa, a 1/3 mi pokušamo nju da zadržimo na fakultetu. Otprilike je takva situacija. Klasičnog lova na talente nema, kaže dekan ETF-a Zoran Jovanović. Fakulteti i softverske kompanije sarađuju na različite načine. Studentske organizacije objavljuju oglase, a Microsoft je jedna od najpopularnijih kompanija. Praksa traje 3 meseca, godišnje 30 mladih prođe njihovu obuku. Ono što najviše želimo da potenciramo i na čemu šta želimo da im predočimo je mogućnost da rade na svetski poznatim proizvodima i nekim, kako bi se reklo, cutting edge tehnologijama koje će se tek za godinu ili dve pojaviti u korišćenju širokih narodnih masa. Kad kažem širokih narodnih masa, mislim širom sveta. Znači, prednost je to u tome što će oni raditi na proizvodima koji će koristiti ljudi širom sveta. Konkurencija je velika i nije lako izabrati najbolje. Kreće se sa pisanim testovima koji obuhvataju različite programske zadatke. Kasnije slede intervjui. Stefan Velja je student prve godine i već je na praksi kao jedan od najtalentovanijih. Svakako mislim da će mi ovo veoma pomoći oko daljih studija. Ne toliko zbog znanja koje ću steći, pošto studiram fiziku, te ovo nije pretjerano povezano, ali već zbog toga što sam navikao, ne vikavam se ovde da malo intenzivnije radi, da mislim da će mi vreme ovde poboljšati radne navike i nekako me usmeriti dalje ka bržem završetku studija. Ana Manić je doktorirala u Americi i odlučila da se vrati u Srbiju. Prisjećajući se svojih studentskih dana na ETF-u, kaže da je dobra praksa korak ka dobrom poslu. Kada sam ja studirala, mnogi ljudi su pokušavali sa strane ili da rade nešto, ili možda čak i samostalno da se bave nekim IT sektorom, da bi usavršili svoje znanje, jer znanje koje stegnete na fakultetu je u stvari teoretsko, a vam uvek fali ta neka, da kažem, praksa koja vas u stvari izdvoji od većine studenata. Oni koji završe praksu u velikim softverskim kompanijama uglavnom lakše dolaze do posla. Najčešće baš u firmama gde su bili na obuci i gde su se odmah pokazali kao talenti u koje vredi ulagati. A dok su đaci na raspustu, neke od škola su još otvorene. U nekima se radi kompletna rekonstrukcija, a u većini manji radovi i sanacije. Više od 300 miliona dinara grad je izdvojio za popravku beogradskih škola. U nekima radovi tek počinju, a u onima sa težim oštećenjima rekonstrukcija traje već nekoliko meseci. Trenutno imamo 6 škola gde su radovi obimniji i koji zahtevaju baš onako ozbiljne građevinske radove i gde je cena radova više desetina miliona. Tako se, na primjer, osnovna škola Dragojlo Dudić u Zvezdari, negde su vrednost radova je oko 80 miliona.
Kad su sanacije škola, onda je to sve. Onda je to i struja i vodovod, ali i uglavnom su to problemi u školama. Uglavnom su ti mokri čvorovi, ovaj vodovod koji je dotrajao, koji nije popravljan godinama, tako da su to neke, inače naravno ima i fasada, ima sad i nekih sitnih radova, krečenja, menjanja podova. U osnovnoj školi Dragojlo Dudić popravlja se sve, od fasade do vodovodnih i električnih instalacija. Po rečima domara, u ovu školu nije ulagano punih 30 godina. Od 11. aprila smešteni smo u tri škole. Vrši se kompletna adaptacija, sanacija i rekonstrukcija svega i prostorije za fizičko. Ona je istog gabarita, istih dimenzija, samo u visini je podignuta 4 metra. Oko 800 đaka ove škole dočekaće 1. septembar u novim klupama i učionicama. Prema rečima gradske sekretarke za obrazovanje Snežane Đurić, do početka nove školske godine biće završena rekonstrukcija u većini beogradskih škola. Bogat serijski program očekuje naše gledaoce. Dugo se nije toliko snimalo kao ovog leta. Sećate se, mnogo glumaca prošlo kroz Beogradsku hroniku i svi pričaju o tome. Snimaju se nastavci dobro poznatih serija, u pripremi su i nove. O tome danas u Hronici sa Markom Novakovićem, odgovornim urednikom dramskog i domaćeg serijskog programa Naše kuće. Marko, zdravo, dobrodošao. Dobar dan, bolje vas našao. Dakle, mnogo glumaca, to sam ti rekla, je prošlo kroz Hroniku i svi najavljuju serije i kažu da se stvarno nikada više nije snimalo. Od koje serije da krenem? Pa, prvo moramo da konstatujemo zaista da je ovo jedan rekordni rezultat. U ovom trenutku 4 ekipe su na 4 različita seta. I to ozbiljne ekipe? Ozbiljne, pa uvek su ekipe ozbiljne, da, i sa ozbiljnim brojem ljudi. A očekuje se da i peta uskoro krene, tako da ćemo u jednom danu onda imati 5 različitih serija u snimanju. E sada, ajde da krenemo ono što je najsvežije krenulo da se snima. Recimo, kažemo da je pre 3 nedelje, neke nepune 3 nedelje, počelo snimanje kriminalističke serije Ubice mog oca po scenariju Nataše Drakulić i Predraga Antonijevića, koji režira seriju. Koji igra? Vuk Kostić u glavnoj ulozi, ali tu su još i Tihomir Stanić, Jelisaveta Rašanin, tu još Katarina Radivojević, Marko Janketić. Dakle, plejada stvarno sjajnih glumaca. Mnoge nisam navio, tu Miljana Karanović. Mislim, zaista sjajni glumac i glumica. I to je zapravo serija koja je u ovom trenutku, možemo reći, nešto što bi trebalo da otvori jednu tradiciju ovog žanra i kod nas. S obzirom da su kriminalističke serije u svetu trenutno možda nosioci programa serijskog i najviše ih ima zaista i po broju i jako su popularne. Dakle, to je serija koja je poslednja počela da se snima. Nedelju dana samo pre nje krenuo je sitkom po komedijama Branislava Nušića. Da kažem da će Ubice mog oca imati 10 epizoda i da očekujemo emitovanje krajem oktobra. To je brzo. Sitkomi su krenuli, dakle, nedelju dana sitkom po komedijama Branislava Nušića. Krenuo je do snimanja nedelju dana pre Ubice mog oca. Tu će biti nekih 70 do 72 epizode bi trebalo da budu u emitovanju. Isto bi trebalo da krenu krajem godine. Marko, pričali smo o tome. Dušan Milić je sve odradio, ali neće samo on režirati, je li tako? Ne. Biće tu još mnogo reditelja. Milan Konjević, Marko Sopić, mnogi drugi. Dakle, ali je čitava stvar koncipirana tako da nekih 9 Nušićevih komedija, kao što su Dr, Ožalošćena porodica, Gospođa ministarka, tek neke najpoznatije komedije, da će svaka imati kao mini ciklus od 6 do 10 epizoda, u zavisnosti od toga koliko je raspisano scenarija, i da će svaku komediju kroz taj serijal sitkoma režirati drugi reditelj. Tako da... I bit će vrlo prilagođene ovom današnjem vremenu, današnjem trenutku. Savremeni Nušić, savremeno jedno viđenje Nušića danas, gde likovi ostaju isti. Dakle, Nikola Rakočević je tu stub svih epizode, znači svih komedija.
a reditelji se menjaju i priče se menjaju, odnosno komedije se menjaju prema Nušiću. Tu su naše dobro poznate serije. Hoćemo prvo na Vojnu akademiju ili... Kako god hoćete. Ajmo na Vojnu akademiju, zato što ovi, sad već kažem, stariji glumci, sada su potpuno i naši stari glumci od ranije. Stari glumci, oni su sad potpuno iskusni i toliko su srećni što sad imaju ove mlađe koji prolaze taj vojnički život, vojnički šizm i toliko im je teško. Ali tu je u tim mlađim koji dolaze, ima već glumaca koji su napravili neke lepe uloge u filmovima, kao na primjer Mladi Slaven Došlo, koji je jedan od novih pitomaca Vojne akademije, pored već proverenih, jeli, Bokija Perića i ne znam koje, jeli Saveta i u ovoj seriji. Jeste, koji sad imaju nekako drugačije živote, sređenije i tako. Koji imaju svoje drugačije sređenije živote i sada oni su zapravo instruktori ovim mladima koji dolaze. Dakle, i tu ćemo imati novih 10 epizoda koje oni mislim da će startovati, dakle, nakon ovog, znači na proleće ćemo, mislim da očekujemo premijeru tih epizoda, pošto Ubice moga oca smo rekli da bi trebali da krenu u oktobru. Pa velika je gužba u 16. kažem, ovo je rekord. Da, zaista, dobro. Nikad nismo imali ovoliko Hvala serija Bogu da je u snimanju. Tako divno. Da, ja sam siguran da je ovaj rukovodstvo kuće donelo odličnu odluku kada je odlučilo da uđemo u sve te projekte. A Selo gori? A Selo gori, to je serija koja je krenula se snima još prošle godine kao film Braća po babine linije, ali biće deo tog filma, će biti deo i serije. Međutim, sada znamo svi zbog iznenadne zaista i tragične smrti Milorada Mandića, Mande, koji je jedan od glavnih junaka serije. Eto, toj ekipi svi držimo palčeve i zaista smo uz njih da istraju, izdrže i naprave još tih 12 epizoda i zaokruže tu priču i Radašina i Milašina i da se to zaista napravi kao i do sada i da bude voljena serija kao što i do sada bila voljena serija. To je ono što je u pogonu. Još dva ili tri projekta imamo koje nas čekaju. Za sada, koliko smo shvatili. Dakle, imamo pet smo. Ajde, dostavimo Nemanjića onako za kraj, pošto je danas upućen javni poziv kroz medije, ali ono što bi prvo trebalo da krene da se snima, to je 10 epizoda jedne melodramsko-istorijske serije, da tako nazovemo, Santa Maria della Salute, zašto istorijska, jer govori o životu Laze Kostića. I ta serija se radi u scenariju i režiji Zdravka Šotre. Tako je, to je prva serija sledeća koja bi trebala da se snima. I nakon nje, vrlo brzo, trebale bi da počnu i Senke Balkana, gde su scenaristi Danica Pajović i Stevan Koprivica. Da kažem, neki kreator serije, autor serije Dragan Bjelogrlić, koji i vodi ceo taj projekat. To je jedan mistični thriller, opet, da kažemo, koji se dešava u epohi u jednom Beogradu u 30. godina, kada je Beograd bio mnogo jedno značajno mesto na mapi Evrope i sveta i u kriminalu, i u kulturnim dešavanjima, i u mnogim drugim segmentima. Tako da, eto, to je dakle ono što je već negde u scenarijima i spremno. A Nemanjići, koje smo pomenuli, dakle, danas je raspisan javni poziv za izvršne produkcije za Nemanjiće, koji će trajati 20 dana, dakle, do kraja jula. I mi sada tražimo izvršnog producenta koji bi bio partner s nama, koji bi uradio tih 12 epizoda za koje znamo da se snimaju po scenariju Gordana Mihića, koji je na anonimnom konkursu dobio po šifrom Snovi i u režiji Marka Marinkovića. Dakle, to je nešto što nas čeka za budućnost. Marko, šta da kažemo našim gledalcima sad da gledaju RTS? Ništa im drugo ne preostaje, samo da gledaju RTS. Naravno, kao i do sada. I do sada, kao. Hvala ti, Marko, što si bio danas sa nama. Hvala. Poštovani gledalci, ovo je kraj današnje emisije Beogradske hronike. Ostanite uz RTS. Ja vas pozdravljam, vidimo se sutra. Doviđenja.